Dobar dan i dobrodošli u studio sport kluba na Zlatiboru gde pratimo Soccerbet kup prijateljstva. Konačno smo nakon svih organizacionih problema u programu i živo ispratili smo utakmicu između Slobode i Tuzle i Partizana. Sa nama je trener Slobode iz Tuzle, Denis Karić. Denis, za početak dobrodošli. Utakmica je završena vašim porazom 4-0, ali čini mi se da je taj poraz previsok za ono što je vaša ekipa prikazala na terenu. Hvala, također pozdrav svim vašim gledalcima. Pa sama vaša ta koncentracija, takav Jelmer bio na terenu, previsok je poraz, međutim Partizan je zasluženo pobjedio, sad odmah razumijemo u startu. Mi smo imali svoje neke šanse, pogotovo i u prvom poluvremenu, čak i u drugom smo imali nešto gdje nismo realizovali. Ekipe ovakvog kvaliteta kao što je Partizan, oni svaku tvoju grešku najmanju kazne. I kako, Bože moj, dao sam priliku nekim drugim momcima malo da dostižemo, odnosno da sačuvamo ekipu ili igramo i sutra odmah utakmicu, da pokušavamo da napravimo iskorak, da pobijedimo utakmicu, da prođemo u drugi krug, potrućemo se, daćemo svoj maksimum. Nagradio sam, kao što sam rekao, momke da osjeti, da vidi, jer nije mala stvar, na kraju kraja njima možda i u karijeri zavisi kojim će putem ići, nisam prilika da igraju utakmicu protiv Partizana, da osjeti malo to na kraju krajeva. Za sve njih je generalno ovo jako velika stvar, ali nikada nikog od vas koji dolazite ovde već godinama nisam pitala, kad se vrate kući i kad se spremate za sledeći dolazak ovde, šta kažu stari dečaci onima koji tek treba da dođu na ovaj turnir? Pa evo, igrom slučaja, ja sam učesnik turnira od samog začetka, od etna sela Stanišić, kad je bilo pionirski uzraz, pa mlađi kadeti, mlađi juniori prošle godine, polovi dečaka je prošle godine bilo i oni znaju šta znači ovaj turnir, jer najjači je u regionu, nema ga jačeg, na kraju kraja svi žele da učestvuju, a mi imamo tu privilegiju da svake godine dođemo. Za njih je to velika stvar i oni to u svojim glavama, vjerojatno imaju svoje snove, svoje mašte, kako šta, i napravljeno je najbolji mogući način, raspoređeno je kao žreb, super. Da osjetiš da imaš jednog jakog protivnika, jednog srednjeg, da su ovi ostali, da imaju svi na kraju kraja priliku, šansu da dođu u drugi krug, Bože moj, i ko bude pokazao, malo da najviše otiće i do samog kraja. Njima je ovo jedan veliki plus u njihovim karijerama. Na kraju kraja sinoć, evo, kad su došli, odmah su se između sebe našli su neke prijatelje, nova poznanstva, imaju neke od prošle godine već s kojim su, tako da je to jedna stvarno jako lijepa stvar i nadam se da će ovo izrast malo i na viši nivo, odnosno da se prebaci na seniore, da se pokuša jednog dana da se napravi ta neka bivša. Da se vrati ono što je nekada bilo. Jeste, da se pokuša s nekom mimo ovih UEFA-in i ovih FIFA-inih takmičenja, da se nađe ta neka, ajmo reći, ili regionalna, ali kako će već nazvati liga, to bio jedan iskorak. I mislim da se teži, da je sami ljudi koji su ovo pokrenuli, mislim da je konačni cilj to. Da dođu jednog dana na taj nivo, da se ono sve zaboravi što je bilo, što prije. Ili sport spaja. Sport spaja i to su deca koje o tome ne znaju ništa, niko od njih nije bio rođen kada je nešto došlo da nas razdvoji. Tako je. Hvala vam, Denise, mnogo. Mi se družimo i sutra. Hvala. Vi sutra igrate već u 11 sati ujutru protiv Sutjeske. Sutjeski će to biti prva utakmica. I vraćaju se posle nekoliko godina odsustva. Druge su ekipe iz Crne Gore učestvovale. Imamo mi tu neke ljude koje znamo, srećete neke ljude koje ste sretali još u Stanišićima. Tako da pretpostavljam da će i vama biti zanimljivo. Biće u svakom slučaju. Nama druga utakmica, malo umor, zato čak malo je vrijeme, prilike, odnosno ne prilike, malo je ali kako svima, tako i nama, nema, isti su tereni, hvala bi suđenje, to sam zaboravio. Suđenje svake godine, zaista na visokom nivou. To daje kvalitet, upravo to daje kvalitet i ovo da se ne bi se desilo neki da bude malo fair play od početka do kraja i to i jest poenta ovoga svega i mi ćemo... Moja ekipa, znači Fudbalski klub Sloboda, će da do kraja igra fair play, ona da svoj maksimum, Bože moj, ako budemo sretni i spretni, odnosno ako budemo pokazali taj kvalitet, proćemo dalje, ako ne, Bože moj, vidimo se dogodine. Vidimo se sledeće godine, tačno tako. Za početak vidimo se sutra, hvala vam mnogo, vi malo odmorite i pripremite se, pa se družimo ponovno. Znači, hvala.
Nastavljamo druženje u studiju Sport kluba na Soccerbet kupu prijateljstva. Sa nama je Nenad Stojaković, trener fudbalera Partizana, koji su ovogodišnje takmičenje otvorili poprilično ubedljivom pobjedom, 4-0 protiv Slobode iz Tuzle. Pre svega čestitke i dobrodošli. Vi ste sa nama na ovom turniru prvi put. Hvala vam, bolje vas našli. Pozdrav za sve gledalce Sport kluba. Prvo hvala vama na promociji fudbala, na promociji negde i prijateljstva regionalnog, da spojimo opet da spojimo te neke ljude i da pokušamo da vratimo fokus na ono što se dešava unutar ovog belog prvogonika. Mislim na neke lepe akcije, mislim na neke lepe golove, mislim na neke momente igre koji su negde zaboravljeni kada je naš fudbal u pitanju. Odgledali smo zaista zanimljivu utakmicu, borbenu od prvog minuta, uspeli ste da se odbranite kada je trebalo, imala je Sloboda tu i svoje prilike, onome ko možda vidi rezultat neće to izgledati tako, ali vi ste prosto umeli da kaznite svaku grešku koju je Sloboda napravila i nekoliko individualno sjajnih akcija, tako da imali smo zaista u čemu da uživamo, baš onome o čemu vi sada govorite. Ono što je generalna ideja i fudbalskog kluba i omladinske škole da pokušamo opet da te neke savremene trendove iz evropskog fudbala na neki način promovišemo kroz omladinsku školu. Mi smo se trudili da u ovih 7 dana, u 3-4 treninga, u jednoj utakmici pokušamo da namestimo neke momente igre i da dečaci imaju određenu organizaciju kroz koju će da pokažu svoj talent. Tako da donekle smo uspeli, bilo je tu divnih stvari, bilo je stvari koje mogu biti bolje, ali generalno mi moramo biti zadovoljni, tako da Vama sutra sleduje dan odmora, imaćete zapravo i priliku da vidite Sutjesku koja danas nije igrala i tek su zapravo jutro si stigli, sa njima igrate tek za 2 dana i imate priliku zapravo da pripremite ekipu na ispravan način. Vaš kolega iz Slobode pohvalio suđenje, ja sam propustila priliku da se zahvalim ljudima iz sudijske organizacije regiona Zapadne Srbije koji svake godine nam pružaju podršku u tom smislu i jako je lepo kada ne mora da se priča o suđenju kada se jedna fudbalska utakmica zapravo završi. Pa da, ali mislim, ne moramo i da spominjemo to. To su neke normalne stvari po meni. Zaista ne bi bacao neke stvari na suđenje. Zaista ne bi se bavio tim. Prosto ja i mojim kolegama i negde igračima kažem da prosto sledeća akcija je najvažnija. Da li je sudija svirao ovo ili ono, mi ne možemo da utičemo to. Daj da se vratimo na ono na što možemo da utičemo i to je to. Tako da, to je najvažnije zapravo, da sudija nije u centru pažnje, već ti momci koji su došli da igraju. Dugačka je sezona bila, kako vama, tako i svima drugima. Veliku borbu ste vodili i u domaćoj ligi i bilo je tu nekih jako zanimljivih i dobro ubedljivih pobjeda i rezultata. Za one, naravno, koji prate, o tome ne treba ni da pričamo, ali za one koji prate i omladinski fudbal sa istim žarom kao i seniorski, možemo zapravo da im predstavimo te nove momke koji su sada priključeni ekipi. Jer to nije ta ekipa koja je igrala zapravo ceo šampionat. Ima nekih promjena. Jeste. Dečaci 2003. godište su završili svoj mandat u omladinskoj školi. Oni idu dalje, neko prvi tim, neki teleopik. Ovo su neki novi dečaci. Opet spajanje dve generacije, 2004. i 2005. I na neki način, opet kažem, pokušat ćemo da uradimo sve što je u našoj moći, da taj njihov talent koji posjeduju, negde i taj potencijal koji imaju, da ga razvijemo do maksimuma. Tako da, ono na što smo mi izuzetno ponosni svi koji smo deo ovog turnira svih ovih godina jeste što svaka generacija koja dođe ovde i praktično iz svakog kluba iznedri barem jednog fudbalera za koga ćemo za godinu ili dvije da čujemo da je potpisao profesionalni ugovor pri svega u svom matičnom klubu, da je uskoro otišao negde na kaljanje i u inostranstvo, da je uskoro postao kao Nemanja Pavlović, konkretno iz Partizana i reprezentativac svoje zemlje i uvek smo izuzetno ponosni na takva dešavanja i takve priče koje dolaze sa ovog turnira. Pa negde na kraju mi jesmo, pričamo o superligaškom fudbalu, mi jesmo neka razvojna liga i klubovi koji kupuju igrače kod nas, oni prosto odvode igrače na dodatno usavršavanje. Tako da opet mi bi mogli da probamo da se okrenemo tim stvarima. Mi to radimo u omladinskoj školi i opet
rezultat jeste važan, ali je opet i važno da taj dečak negde dobije određene informacije koje će mu pomoći da bude miren. Da li u okviru svoje pozicije, u grupi, u timu, i to je negde cilj. Tako da, negde opet kažem, pohvalio bi sport klub, pohvalio bi vas, zato što su negde uspeli da organizuju, po meni, nešto jako lepo. Hvala vam mnogo, družimo se ponovo preko sutra, sutra se odmorite i pripremite za ono što vas čeka, pa da osvojite ovaj turnir. To nam je cilj, hvala vam mnogo, prijetno. Hvala. Hvala. Hvala vama. I za kraj ovog našeg prvog druženja u okviru studija sport kluba sa nama je Miloš Planić iz turističke organizacije Zlatibora, naših domaćina praktično, i malo je zaista neobično da ja Miloša sada tebi kažem dobrodošao, jer mi smo ovde gosti zapravo, koliko god svi ovo zajedničkim naporima organizujemo da bude sve kako treba. Turistička organizacija Zlatibora tu je od prvog dana od kada smo turnir preselili ovde, sa punom logistikom za sve što nam treba, od smeštaja, hrane za sportiste i za ljude koji rade na ovom turniru, pa preko bukvalno najsitnijih mogućih detalja koje ljudi negde nemaju priliku ni da vide, a svima su nama potrebni da bi ovo funkcionisalo kako treba. Evo, Maju, onda ja da vama poželim dobrodošlicu ovde. Drago Hvala. Mi je što ste opet na Zlatiboru. Ovdje, kao i uvek, lep turnir prijateljstva, tako da kao i uvek nadamo se da će sve proteći u najboljem redu. Stvorili smo i u samoj organizaciji i prijateljstvo ovdje između nas tokom svih ovih godina koje radimo turnir, već 3 godine, ispravit ćeš me ukoliko nisam u pravu, tako da očekujemo da će biti na sve na istom nivou kao i prethodnih godina. Drago mi je što se turnir malo stabilizovao posle koronavirusa, bilo je malo teško oko organizacije, oko putovanja, vidim da se to stabilizovalo, čujem da su i neke ekipe nisu mogle da učestvuju ove godine zbog velike zainteresovanosti, tako da drago nam je što turnir raste ponovo i nadamo se da će dolaziti još veće ekipe evropske na naš turnir. Mada ni ove koje su sada uopšte nisu male, znači cela bivša Jugoslavija je ovde danas na Zlatiboru i bit će do 12. Tako da mislim da će za sve ljubitelje fudbala biti ovo pravi praznik ovih dana na Zlatiboru. Zapravo bi bilo najbolje da organizujemo još 2-3 turnira, jedan koji će biti međunarodni, jedan za devojčice, to je nešto za što bih se ja založila onako posebno, ali da ovo ostane kao jedna posebna priča za sve nas zapravo. Ali hajde da objasnimo ljudima šta zapravo rade ljudi u turističkoj organizaciji Zlatibor nevezano za ovaj turnir. Za nekoga koji je kao turista došao na Zlatibor, za šta ste vi tu i šta možete da mu pomognete? Pa pazite, mi imamo zaista dosta aktivnosti što se tiče same turističke organizacije Zlatibor. U ovom predsezonskom periodu, predletnju turističku sezonu, organizujemo promocije, obilazimo gradove Srbije, predstavljamo našu letnju turističku ponudu Zlatibora, obišli smo preko 20 gradova, predstavljamo im letnju turističku ponudu i novine koje će ih očekivati ukoliko se odluče da ovo leto provedu na Zlatiboru. Zlatibor je uvek atraktivna letnja turistička destinacija, upravo zbog toga što turistima svake godine nudimo nešto novo, tu je lep planinski vazduh, dosta manifestacija, također i sportskih događaja. Imali smo već i Hard Enduro Rally, svetsku trku, sada imamo Kup prijateljstva, bit će još nekih bitnih takmičenja na Zlatiboru, tako da turisti koji borave na Zlatiboru uvek u turističkoj organizaciji, u našoj organizaciji imaju neki dodatni događaj, dodatnu manifestaciju kojom će provesti svoje vreme na Zlatiboru, pored uobičajenih pešačkih staza, izleta do naših poznatih lokaliteta, Stopića pećine, muzeja Staro selo Sirogojno, vodopad u Gostilju, tu je naravno iza nas, možete da vidite iz ovih terena, Gold Gondolu koja je postala turistička atrakcija broj 1, trenutno su pripreme, radi se ugradnja 18 novih kabina, kao i možda ako ste bili do centra, vidjeli ste da su radovi na samom jezeru, jezero će dobiti novu modernu svetlosnu fontanu, tako da turisti koji iznova i svake godine dolaze na Zlatibor uvek mogu da očekuju nešto novo i mi se zaista staramo da im naša destinacija prosto
žargonski rečeno ne dosadi, nego da uvek imaju nešto novo da rade, jer dosta ljudi dođu i kažu pa mi smo sve obišli, obišli smo to i to, šta da radimo, i onda mi predstavimo nešto novo što mogu da rade na Zlatiboru. Mi dolazimo već godinama i svake godine ima nešto novo i možemo i mi da potvrdimo, jer stvarno se stalno nešto radi, stalno se nešto gradi. Možda to nekome i smeta što se po samom centru toliko zapravo gradilišta vidi, ali prosto mora da se radi i da se gradi da bi sve to izgledalo kako izgleda, ali tu su uvek i dalje i planinski staze i šetnja. Ali generalno ono što sam primetila, kompletan centar, onaj uz jezero, je pretovaren u niz malih radnjica koje izgledaju stvarno zanimljivo, i ima i suvenira i raznih poklončića za drage ljude koje mogu ljudi da kupe, ali veliki izbor hrane. Pa, gastronomska ponuda na Zlatiboru, kao i uvek, je zaista veoma zanimljiva, zato naši turisti, to je jedan od razloga zašto naši turisti zaista svake godine dolaze. Naravno, verujem da ste do sada probali komplet lepinju, ukoliko ste svraćali do pijace, naravno tu je kajmak, pršuta, razne vrste sireva, tako da što se tiče gastronomske ponude, uvek forsiramo nešto novo, tako da mnogo, veliki broj etno restorana kao i obični kafića, zaista velika ponuda ima na Zlatiboru u principu što se tiče ugostiteljskih objekata. Kad počinje da radi gondola, da budem spremna za sutrašnje? Gondola počinje da radi 20. juna, kao što sam rekao, radovi su na ugradnji novih kabina. Usled velike zainteresovanosti, svi turisti bukvalno koji dolaze na Zlatibor su zainteresovani da se provozaju gold gondolom. Verovatno ste vidjeli na društvenim mrežama velike redove koji vladaju, pogotovo u tim nekim vremenima za vreme praznika ili ostalo, kada su velike gužve na Zlatiboru, stvaraju se veliki redovi, pa je gondola odlučila da poveća kapacitete kako bi se smanjile prosto gužve tokom ove letnje turističke sezone, koje očekujemo da bude veoma posjećena. Konačno su prošli svi problemi koji su nas sprečavali da se družimo pre dve godine i koji su nas dobro ograničavali prošle godine, ali mi smo prošle godine stigli da se provozamo gondolom i preporučujemo to po svima zaista da probaju. Iskustvo je stvarno neverovatno. Iz potpuno neke druge perspektive čovjek doživi sve ono što vidi dok se šeta okolo. Ono što bih htjela te pitam, a nevezano za tvoj posao, mi se sad već i privatno negde družimo, poslednjih godina od kad smo se upoznali ovde, ti za nas imaš jednu zanimljivu sportsku priču. Naravno. Moj brat je fudbaler, igra, trenutno je fudbaler Maccabi Haife. Skoro sam upravo bio kod njega, igrali, malo sam izbaksuzirao pošto sam gledao finale. Ti si maler. Ja sam maler, jeste, gledao sam finale kupa. U Jerusalimu su igrali, izgubili su, ali su jedna od najuspešnijih generacija Maccabi Haife. U prethodne dve godine osvojili su sve trofeje upravo sem tog kupa kom sam ja prisustvovao. Tako da sam ja tu eto malo krivac, ali zaista fudbalska karijera mu ide onako uzlaznom putanjom, uvek to komentarišemo, i dosta fudbalera ima ovde sa našeg područja, to uvek ima, isto komentarišemo. Imali smo prošle godine zaista sa nekim od njih da se družimo. Koji je igrao u Partizanu, Nikola Čumić, ne znam da li ste čuli prošle za njega. Prošle godine nam je bio gost. Jeste, tako da uvek imamo i odavde talentovane dece i drago mi je zbog ovog turnira što je ovde, što oni mogu isto da se na neki način afirmišu ovde na domaćem terenu, da pokažu šta znaju. Tačno tako, a imaju na kraju krajeva i šta da vide, pa možda nešto novo i da nauče. Da. Miloše, hvala ti, mi se družimo i narednih dana tu smo svi zajedno, meni je nešto upalo u oko, što je jako zanimljivo u ovom momentu. Hvala ti mnogo, ostavit ćemo ljude da se spreme da rade dalje, mi smo tu pa smo tu i družimo se i narednih dana. Hvala ti. To bi bilo sve za ovaj studio, prvo uključenje između dve utakmice. Ono što nas očekuje od 15 časova je duel Crvene zvezde i Olimpije.